činjenica da je intervju sa Vladimirom Popovićem napravio potpunu pometnju na srpskoj političkoj sceni i da su reagovali čak i oni koji uopšte nisu spomenuti, možda najbolje pokazuje da će Srbiji biti potrebno još dosta vremena da se suoči sa onim što se ne tako davno dešavalo u ovoj zemlji. Najoštrije reakcije u protekloj nedelji onih koji su se javili za reč bile su Popović laže, neću da komentarišem gluposti koje on iznosi, ali i kao najvažnija stvar istaknuto je zašto nije objasnio kako se obogatio. Kako je Popović stekao bogatstvo, kao i to da li je uništavao i kontrolisao medije, nije tema ove emisije. Pa čak i pored toga što je televizija B92 u sudskom sporu sa Vladimirom Bebom Popovićem. Ni tvrdnja bivšeg američkog ambasadora Williama Montgomerya da je upravo Popović stajao iza kampanje koju je Pink vodio protiv B92, nije nas sprečilo da uradimo i emitujemo razgovor sa Vladimirom Bebom Popovićem, svidalo se to ili ne svima onima koji imaju razloga da strepe od onoga što će reći neko ko je bio svedok mnogih dešavanja u Srbiji pre i posle ubistva premijera. Popović je samo jedan od sagovornika koji je odgovarao na pitanja vezana za teme obrađene u serijalu Rukopisine gore, a koje se odnose na ono što javnost najviše zanima, a to je ubistvo premijera Srbije. Na primjeru ispitivanja mračne prošlosti, ali i na primjeru suđenja za ubistvo premijera, najbolje će se videti kuda ide ovo društvo i ima li izgleda da Srbija postane normalna zemlja. Ako je jedini način da se istina o onome što se dešavalo u ovoj zemlji sazna makar i kroz brojne osude svega što se čulo u emisiji Insider, onda nam je jedini cilj da takvih reakcija bude što više. Jedno je važno, zavera ćutanja je prekinuta i povratka na staru praksu zataškavanja bitnih događaja više nema. Bilo je nekoliko pokušaja ubistva Zorana Đinđića. Koliko ste svi vi odgovorni što ga niste zaštitili? Pa da vam kažem, mislim, teško da odgovorim sad na to pitanje u minut dva koliko smo svi odgovorni. Mislim, vreme će najbolje pokazati koliko smo svi odgovorni. Svako od nas nosi neki stepen odgovornosti. Svako, koliki je čiji, mislim da nije trenutak da možemo o tome da razgovaramo. Ali, mislim da najveći stepen odgovornosti direktno ću vam odgovoriti. Najveći stepen odgovornosti što se tiče državnih institucija vlade Srbije za ubistvo Zorana Đinđića snosi Bezbedonosna informativna agencija. Tu nema, kako da vam kažem, nikakve dileme. Oni mogu da kažu nama je izgovor ili alibi što se to desilo. Što smo, mislim na Milićevića i na Živaljevića, što smo došli tek krajem januara. I tu smo bili samo mesec dana, pa nismo stigli baš da se organizujemo. I to možda bude neka vrsta izgovora. Ali ne može da bude da niko nije odgovarao za to. To je ustanova koja je najviše odgovorna za stepen, mislim, to je zanimanje, da se bavi bezbednošću. Pa dobro, u tom slučaju ste vi odgovorni što za vreme akcije Sablja nije ispitana uloga. Pa tačno, tačno, tačno da smo mi najviše odgovorni. Kad kažem mi, mislim na vladu, ne mislim na mene. Iz organizacije koja se bavi bezbednošću premijera, u čijoj je ustanovi otkriveno da je dvojica ljudi direktno učestvovalo u pripremi Gavrić i Bezarević, pa niko nije odgovarao, pa niko nije snosio odgovornost, pa niko nije smenjen, pa niko nije kažnjen. Pa vi ste tad vodili akciju Sablja, čemu se tačno, ali to upravo pokazuje žilavost koju sve vreme kroz ovaj razgovor pokušavam da vam nekako saopštim. Tih monstruma službi bezbednosti i vojne i državne, tog osmog putnika srpskog društva koji se od 45. pa evo do dan danas samo pretvara, menja domaćina, a ostaje isti i iz svakog novog domaćina je osioniji, gori, ružniji, pokvareniji. Znači, ta nemoć države, pa čak i u trenutku Sablje kad je bila relativno jaka, mislim na snagu države, jer je imala podršku javnosti i tako dalje, nije uspela da bilo koga iz toga, jer oni se drže, oni se ne daju, ta žilavost njihova i ta nemoć države da se s njima suprotstavi, vam se najbolje pokazuje kroz taj primjer. Odgovornost nas drugih ostalih, siguran sam da postoji. Ste vi upozoravali Zorana Đinđića posle tih nekoliko? Pa ja lično da. Ja lično da i mnogi od nas da. Mislim, mnogi od nas da. I ja sam bio osoba koja je išla Zoranu na živce zbog toga što sam se samo i isključivo time bavio. Kad kažem isključivo i time bavio, to je da sam samo ga na takve stvari upozoravao. Znači niste bili u sukobu sa Đinđićem pre nego što je ubijen?
Ne, nisam bio ni u kakvom sukobu sa Đinđićem, privatno i lično. Ja sam sa Zoranom Đinđićem imao jednu pauzu u komunikaciji i saradnji koja se desila oktobra meseca 2003. godine, kada sam ja napustio posao kojim sam se bavio, jer više nisam mogao zdravstveno da to izdržim, a bio je jedan trivijalni povod koji me je iznervirao, koji se desio u vladi. Ja sam njemu rekao da ja više ne želim da se bavim poslom šefa Biroa za komunikacije i da radim taj posao koji radim. I on i ja sam vladu tad napustio, otišao sam iz zemlje i bio sam 2 meseca odsutan. I u tom periodu, tih 2 meseca, komunikacija između njega i mene je bila retka. Mi smo se čuli samo 2 ili 3 puta. Ali smo se posle toga kad smo se videli dogovorili, znači da taj moj prihvatio je to da neću više da se bavim tim poslom, što mislim da je i njemu tad odgovaralo, jer je oko mene već stvorena priča da sam neko ko je strašno negativan i ko vrši pritisak na medije itd. Nisam ja to radio zbog Bebe Popovića, nego naravno zbog vlade Zorana Đinđića, ali svejedno. Bolje je to jednim udarcem, dve muve, super da se reši. Em što ja neću biti tu, više niko neće moći da priča oko medija. Em što ću moći da se bavim nekim drugim stvarima, em što je to moj izbor. I dešava se ubistvo. Vi se vraćate u vladu, ali odakle se vraćate? Znači, vi tad niste bili više u birovu ili... Ne, ne vraćam se u vladu. Ja sam u vladi bio, ali se vraćam na eksponiranu funkciju. Izvolite. Ti ste bili neki prethodni period. Pa malo pre sam vam objasnio. Ja sam oktobra meseca Zoranu Đinđiću rekao da ne želim više da se bavim poslovima Biroa za komunikacije. Mi smo se krajem decembra, on je to prihvatio, krajem decembra smo se dogovorili da ta neka funkcija koju ja budem dalje radio i budem bio u vladi, bit će ta neka tu njemu bliska, vidjet ćemo, definisat ćemo još kakva. Formalno sam ja još bio na mestu šefa Biroa za komunikacije, i kao što imate ministra koji podnese ostavku, ali do postavljenja novog ministra on obavlja tu funkciju. Ja nisam operativno tu funkciju radio 2 ili 3 meseca. Radila je moja zamenica, zato što je to jedna tehnička funkcija, taj kontakt sa medijima. Nisam obavljao ni dok sam bio na mestu šefa tog biroa. Ali se po ubistvu Zorana Đinđića vraćam na eksponiranu funkciju predstavnika tog biroa u kontaktima sa medijima. Zato što sam formalno i dalje bio šef tog biroa. Ne vraćam se zbog toga što sam bio na mestu šefa biroa, nego zato što nije postojao niko drugi koji je bio spreman da taj posao radi. A taj posao je bio neophodan policiji da bi mogla da sprovede istragu onako kako je htela. Poslednji taj zajednički privatni period koji smo on i ja proveli, doček te 2003. godine i tih 10-15 dana koliko smo bili u Brazilu, između ostalog smo i otišli da bi razgovarali na temu kako i na koji način će on da završi tu borbu protiv kriminala. Da je Zoran Đinđić bio ozbiljan kada je poručio da će 2003. godina biti godina borbe protiv organizovanog kriminala, možda najbolje pokazuje činjenica koja se saznaje tek danas. U maju mesecu 2002. godine, prilikom posete Zorana Đinđića Engleskoj i susreta sa Tonijem Blairom, postignut je dogovor da engleska vlada i njihove obaveštene službe konkretno pomognu toj borbi. Postojala je jedna, da tako kažem, specijalna jedinica pri odeljenju uprave borbe za organizovani kriminal. Problem veliki i strašan... Znači u okviru MUP-a? Da, u okviru MUP-a, ali je ona formirana od naših ljudi. Od naših ljudi, pripadnika MUP-a, koji su prethodno išli na kurs, obuku i trening kod Engleza. A da li je to bilo pod kontrolom Engleza? Ona je bila pod kontrolom MUP-a u koordinaciji sa predstavnikom engleske službe. Njihov zadatak je bio da pomognu onom delu Ministarstva unutrašnjih poslova koje se pripremalo za borbu sa organizovanim kriminalom, kad kažem to, mislim na zemunsko-surčinski klan. Ali iz razloga što je na čelu Bezbedonosno-informativne agencije bio član te grupe i zbog toga što su sve akcije koje bi UBOPOK ili Beogradski centar ili bilo ko pokušao da sprovede u delo, vrlo brzo završavale tako što su bile provaljene, onda je bilo dogovoreno da
se napravi jedna grupa za čije će upravljanje da zna samo načelnik tog odeljenja, što je tada bio Knežević, i predsjednik vlade. Nije znao ni ministar policije. U prvom trenutku nije znao ni ministar policije, u prvom trenutku kada je to dogovoreno, ali to je bila faza pripremanja. Nekad su počeli da rade. Nego pripremne radnje su trajale 7, 8 ili 9 meseci. Međutim, problem je bio što je tada na čelu tog odeljenja, bio čovek koji u čiju lojalnost i u čiju sigurnost nismo bili sigurni, mislim na Kneževića, a ispostavit će se kasnije, naročito kod rada anketne komisije Žarka Koraća, da je on jedan od ljudi koji je, da tako kažem, najviše opstruisao proces borbe protiv te zemunsko-surčinske grupe. Milorad Bracanović u to vreme zamenik načelnika BIA Andrija Savića. Njih dvojica su na te funkcije postavljeni posle pobune Crvenih beretki, kada je Zoran Đinđić, kako se ispostavilo, bio prinuđen da napravi kompromis i ispuni zahteve JSO-a. To je, međutim, kako mnogi tvrde, bila velika greška, jer su pripadnici Surčinskog i Zemunskog klana preko svojih ljudi u BIA bili obavešteni o svemu što policija radi. Oni su smenjeni tek 2 meseca pre ubistva premijera Srbije. Akcija pripremanja hapšenja Zemunskog klana traje par meseci duže. Ali traje tako što interventna brigada Milana Obradovića s vremena na vreme odlazi u Šilerovu ulicu. Pa zatvori Šilerovu ulicu da im pokažemo da ih se ne plašimo. Ode u Šilerovu ulicu, oni ne izlaze, ne pojavljaju se. Pratimo ih, imamo informacije o njima. Oni znaju da su svi na merama. Bracanović im je dao podatke da su svi na merama. Dušan Spasojević uzima svoj mobilni telefon da bi pokazivao da zna da su svi na merama i taj telefon daje najpoznatijoj narodnoj pevačici u zemlji da ona s tim telefonom razgovara i da policajci dok snimaju te razgovore i stenograme slušaju u stvari njene razgovore. Desetine tako nekih sitnih akcija postoji gde oni i mi i oni znamo da se priprema dan konačnog obračuna. Da li tačno ste vi pisali saopštenje istog dana i ono kada je objavljena poternica 2 sata? Ko je iz ubistva Zorana Đinđića? Da, tačno. Ja sam pisao to saopštenje. Pa kako ste znali odmah 2 sata posle ko sve stoji? Toliko sigurni da ste mogli da objavite i poternicu? Pa evo, odgovorio sam vam i pre nekoliko minuta, rekao sam vam i malo pre. Mi smo... Posle slučaja Bagzi ste rekli, ali... Posle slučaja Bagzi smo bili potpuno sigurni ko to stoji. Pa, da vam kažem, znači, ubistvo Zorana Đinđića se dešava kada već 15 dana ne postoje pripadnici Zemunskog klana. Nestali su. Kako su nestali? Na to treba da daju odgovore Miša Milićević i njegov zamenik. Pa zašto nisu uhapšeni ranije, ne bi nestali? Zašto se čekalo njihovo hapšenje? Pa zašto da budu uhapšeni? Pa, pripadnici su Zemunskog klana, znači kriminalci. Pa nije postojao ni jedan jedini element zbog čega bi oni bili uhapšeni. Znači, mi smo se 5 meseci bavili isključivo i samo time. Kako i na koji način ćemo njih uhapsiti. Jedina mogućnost se nalazila u pokušaju ubistva Vuka Draškovića u Budvi. Jer je to proces koji nije vođen u Srbiji, već je vođen u Crnoj Gori. I onda bi mogli na osnovu toga što taj proces nije vođen u Srbiji, što u Srbiji nisu ležali za to krivično delo, da budu privedeni. I Zoran je napravio dogovor sa Milom i sa Crnom Gorom, da se taj predmet koji je vođen u Budvi i koji je zatvoren prebaci nama i da ga mi krenemo da procesuiramo. Paralelno sa tim smo čekali da Čume da izjavu specijalnom tužiocu. Donet je zakon krajem januara, pa je trebao da se nađe specijalni tužilac, da se postavi specijalni tužilac, pa smo čekali postavljanje specijalnog tužioca, pa onda odlazak specijalnog tužioca kod Čumeta da da tu izjavu. Mogli smo ili na osnovu toga, jer je to po novom zakonu bilo moguće, ili na osnovu tog procesa u Budvi. Oni, kad su saznali mi šta mi radimo, jer su imali neuporedivo više ljudi u vrhu države, odnosno policije, bez obzira što smo smenili Bracanovića i Savića, ali nisu Bracanović i Savić jedini bili, videli ste kasnije kroz akciju Sablje i tako dalje, koliko je bilo već njihovih plaćenika, onda su oni, praktično kad su saznali, apsolutno se sakrili, potpuno nestali. U vreme akcije Sablje i vanrednog stanja jedna od glavnih tema postaje zašto je Vladimir Beba Popović preuzeo stvari u svoje ruke i ko je onda to uradi.
I tada je Koštunica rekao za vas da ste vi uzeli pravdu u svoje ruke. Ja nisam donosio nikakve odluke. Ni za što se niste pitali? Ne. Ja sam sprovodio tehničku realizaciju koja je podrazumevala šta je to što je nama važno, kad kažem nama, mislim na one koji su vodili akciju Sablja, na državu, na policiju, na BIA, na ne znam, pravosuđe, koje je u sve to bio uključen. Šta je nama važno i na koji način nama, javnost, javno mnjenje, može da pomogne da bi ovo sprovodili brže i lakše? Jer jasno vam je da za svaku akciju koju želite da uradite, bitno vam je podrška javnosti. I nije mi bila potreba da to radim, ali sam to prihvatio da radim iz razloga jer sam znao da je to važno za posao i za istragu. I ono što sam ja tu radio je bilo, saopštenja koje sam davao su bila ona koja sam ja dobijao od ljudi koji su vodili istragu. Moje nije bilo da proveravam da li je tačno ili nije tačno, da li to nekom smeta ili ne smeta. Moje je bilo da to na najbolji mogući način javnosti saopštim. Problem je što rezultati istrage nisu išli u prilog kabinetu Vojislava Koštunice i njegovim savjetnicima i ljudima bliskim njemu. I što sam ja to saopštavao. Na jednom od briefinga ste rekli, ne znam da li ste vi, ali je na jednom od briefinga u vladi Srbije rečeno da je istraga došla do najbližeg okruženja Vojislava Koštunice. Tačno, to sam ja rekao. Pa ste vi svesni odgovornosti koju imate za takvu izjavu ukoliko ona nije tačna? Pa ne, ali ja to nisam izmislio. Pa, ukoliko je tačna i tad imate odgovornost, pošto nije se išlo do kraja. Ne, nemam odgovornost. Sad ću vam reći, nemam odgovornost. Ja sam službenik vlade. I ja saopštavam ono što dobijem od nadležnih organa vlade. Ja sam to rekao, ne zato što sam ja to izmislio, nego zato što je to meni rečeno, da kažem. I zato što je to bilo tačno. I zato što je istraga ubistva Zorana Đinđića, kako se otvarala, došla do jednog savjetnika predsjednika Koštunice, i to ne bilo kog, nego savjetnika za bezbednost. Došla je do Koštuničinog šefa vojne službe bezbednosti. Došla je do finansijera ili simpatizera stranke Vojislava Koštunice. I do još desetine nekih likova čije imena nikad niste ni čuli, koja se nisu pojavila, jer je odmah posle toga, dan posle toga, Koštunica ili dva dana posle toga, Koštunica održao odbrambeni sastanak u Skupštini grada, glavni odbor DSS-a kao priprema za rat, gde je, da bi se odbranio, krenuo u napad na mene. Nije on trebao mene da napada. Nije trebao da napada one koji su to meni dali, koji su to meni podatak dali i koji su rekli da to kažem. Ali je bilo mnogo zgodnije da se kaže, sad ćemo da kompromitujemo njega, jer to je metodologija tih vojnih službi, sad ćemo mi kompromitovati njega, i ako uspemo da dokažemo, pošto on inače nema neku političku težinu i političku zaštitu, jer ja nisam političar, a već smo uspeli u ovih prethodnih dve godine da ga kompromitujemo i satanizujemo dovoljno, i ako uspemo da dokažemo da je on čovek koji laže i da je on loš čovek i da on to što radi tamo izmišlja, onda ćemo time dokazati da sve ovo što se nama priča je neistina i laž. I ta njegov glavni odbor i ta podrška koja je bila i sve ono što su mediji kasnije radili je bila odbrana Vojislava Koštunice. Meni je to, da vam kažem, bilo jasno kada je tražio da se sa mnom vidi Mauricio Massari i njegov pomoćnik za medije, Giovanni Porta, iako se u prethodne dve godine sa mnom nikad u životu nije video i nikad nije sreo i nikad ništa nismo imali potrebe da pričamo. Niti ja njega, niti on mene. Ali je tad tražio hitno da se vidimo kao razgovor oko medija. Posle toga je odmah krenuo na priču šta će biti sa Koštunicom. Šta će biti kao ako istraga dođe do Koštunice? Ja kažem, pa ne znam šta će biti. Biće, kako vam kažem, biće što treba bude. Pa ne, kao, ali ako se ispostavi da je on u to umešao. Ja kažem, pa kao šta će biti? Biće kao što bi bilo u vašoj zemlji. Pa ne, kao, znate, mi smo demokratska država, kao na to, ali vi ste ipak nestabilni, Koštunica je glavni političar. I to onda meni iznerviralo i onda se meni rekao, pa čekajte, ne razumijem, šta ćete da kažete? Da kao, zbog toga što mi nismo dovoljno razvijena država, onda ovdje ne važe pravila. Pa ako se ispostavi da je Koštunica umešan, onda kao nema veze, kao ajde, bolje da pustimo što je Koštunica umešan nego da dođe i radikali na vlast. I to je jedino kad sam ja ikad išta pomenuo, ali ne zato što sam ja to hteo da pričam, nego zato što me neko pitao. I dva, tri dana posle toga se pojavilo u Blicu na naslovnoj strani Koštunica, ne znam, on je odgovorio, ne mislim da treba da budem uhapšen ili tako neka glupost.
I onda je jedan put počela da se spinuje priča, aha, hapšenje Koštunice, hapšenje Koštunice, hapšenje Koštunice, hapšenje Koštunice. I naravno, ko organizuje to hapšenje? Pa ja organizujem to hapšenje, jer ja sam to rešio da mu se osvetim itd. itd. Mislim, jasno je svakome koji hoće da razmišlja da su to podmetačine, da su to gluposti, da su to besmislice, da je to kukanje da bi se sakrila istina i da ne bi, umjesto da ga neko pita, da odgovara šta su njegovi savjetnici radili sa ubicama Zorana Đinđića, kako je on to baš 12. marta prvo što je izjavio rekao, pa eto, ja sam pričao, kriminal, znate, ajde koncentraciona vlada. Zašto ste Vojislavu Koštunici zabranili kada je došao u hram da izjavi saučešće porodici Đinđića? Zabranio sam mu iz dva razloga. Prvi, što smatram da je to bio čin vrhunskog cinizma i bezobrazluka. Da dovede članove kabineta koji su prethodno 2,5 godine ili već koliko isključivo i jedino radili na satanizaciji Zorana Đinđića i da te ljude sad dovede na sahranu i da po onom starom običaju u Srbiji, kao pa nema veze šta smo govorili, ali kao eto, čovjek umro, ajde sad, šta je bilo, bilo, ajde da se dogovorimo. I druga stvar, što on ne bi samo izjavio saučešće, nego bi on ostao da stoji tu. Jer ako se sjećate, tu nije bila samo porodica. To je bio deo gde je bila porodica i gde su bio političari. I to je bio razlog što ja njega nisam pustio da bude tu. Šta ste mu rekao? Ne, nisam njemu rekao ništa, nego kad su krenuli on i njegovi članovi kabineta, rekao sam ne može. Ubila ga je bratska mržnja, kratkovida i slijepa, koja previđa vječnu istinu, da ko se mača maši, od mača će i poginuti. U hramu Svetog Save Amfilohije drži govor koji je, znači, mnogi u tom trenutku iznenadio. Nekako je bila procena da nije prikladan trenutku. Sljedeći dan se pojavljuje, znači, pismo po novinama, odnosno odgovor Amfilohiju u ime porodice i prijatelja Zorana Đinđića. Jel tačno ste to pismo vi pisali? Tačno je, da. Pisao sam i to pismo, ja. I napisao sam ga tako što sam se konsultovao sa Ružicom oko tog pisma. Morao sam da mu odgovorim na taj njegov sraman čin koji je on uradio. Prvo, on se pojavio bez dozvole tamo. Kako bez dozvole? Pa bez dozvole. On se pojavio, u stvari, on je patrijarh Srpske pravoslavne crkve. On upravlja Prvom pravoslavnom crkvom. On ima najviši čin među oficirima vladikama, pošto je Srpska pravoslavna crkva, nažalost, u posljednjih 10 godina postala jedna paramilitantna organizacija kojom upravljaju ziloti, koji su umeđu vremenu, kroz ove ratne godine, postali oficiri Srpske pravoslavne crkve. I on ima najviši čin, to je čin pukovnika. I onda ne samo što se pojavio nepozvan, nego što je uzeo za sebe da čita govor koji je bio unapred pripremljen. To je govor koji je unapred pripremljen. Pa to su jake optužbe, na osnovu čega se to tvrdi? Pa jesu. Ja stojim iza toga. Imenom i prezimenom. Stojim iza toga. I smatram da je jedan od ljudi koji su odgovorni za stanje u kojoj se država danas nalazi. Taj čovjek. Vladika sam sa mašinkom i sa kalašnikovim. To su ljudi koji su zaštitnici Karadžića i Mladića. To su ljudi koji su nesrećni što nismo pobili 5 miliona Balija i 4 miliona Ustaša. Oni su zato nesrećni. Oni zato mrze Miloševića. Ali su mu na kraju ipak oprostili jer ipak ih je dovoljno pobio. On je došao na sahranu predsjednika vlade i održao politički govor koji je bio napad na Zorana Đinđića. Ali šta on znači unapred pripremljen govor? Unapred pripremljen govor znači govor... Jel to procenjujete ili imate neke... Ne. Ja to govorim figurativno, zato što je on zaštitnik tih ljudi koji su ubili Zorana Đinđića. On je deo njih. Ja ne tvrdim da je on znao da će Zoran Đinđić biti ubijen. I ne tvrdim da je jedan od onih koji se veselio i radovao kakvih popova po Srbiji je bilo, ako se sećate. Koji su 12. marta pucali iz pištolja i pili rakiju, jer je Zoran Đinđić bio ubijen. Ne tvrdim da je to. Ali je jedan od onih koji pripada tom krugu ljudi koji je smatrao da je Zoran Đinđić izdajnik. I njegov govor, uzmite njegov govor, pročitajte danas njegov govor. Otprilike njegov govor je, dobro, pošto si ti bio dete Srpske crkve, eto, kao mi opraštamo i tebi, ali da ti kažem. I zato sam napisao to pismo. I zato sam mu odgovorio.
Zato što sam smatrao da ne može da ostane. To je njegovo poslednje i za to sam imao dozvolu Ružice. Da li su bila planirana politička hapšenja, odnosno hapšenja političara za vreme akcije Sablje? Konkretno Koštunice, Čovića i tako dalje. Bila su planirana hapšenja svih koji su umešani u ubistvo Zorana Đinđića. A da li su oni bili popovi, političari, kriminalci, to nije važno i to nije bitno. Prema tome, priča o političkim hapšenjima je izmišljena i nametnuta priča da bi se jedan broj ljudi koji su uhapšeni tokom akcije Sablja, jedan broj, i za koje se nije uspelo da dokaže, da su direktno u tome bili uključeni, što ne znači da nisu, ne znači da jesu, ali ne znači ni da nisu. I koji su, jer nije zgodno da vas uhapse u akciji gde se hapse ljudi koji su učestvovali u ubistvu predsednika vlade jedne države. To nije zgodno ni za koga. I onda je bilo mnogo lakše da se izmisli priča, pa ne, ja sam politička žrtva. I danas čujem da su svi političke žrtve. Politička žrtva je jedna pevačica. I ona se danas pojavljuje kao politička žrtva, samo što ne kaže javnosti da je ona bila u super bliskim odnosima i kontaktima dnevnim sa ljudima koji su 3 meseca pripremali Zorana Đinđića ubistvo i ona bila svakodnevno s njima. Ne kaže da je telefon glavnog od njih vođe, kad ga je policija krenula da sluša, bio kod nje i da je on rekao, evo ti telefon, da koristiš moj telefon pošto policija sluša, da bi ložila one policajce. Nije rekla da je trebala da bude jedna od osoba koja je trebala da pomogne kad se napravi još jedna otmica i da ona bude posrednik, pošto je te ljude poznavala. Nije rekla da je trebala da bude alibi kad se ubije Zoran Đinđić, da su u njenoj kući ljudi krivi. Jer to nije zgodno. Nije zgodno da se to kaže. Mnogo je zgodnije da se kaže ja sam politička žrtva. Tokom akcije Sablje sve do danas nije otkrivena ta politička pozadina o kojoj se toliko govorilo. Zašto? Pa, jedan od razloga je taj što otkriće ubistva Zorana Đinđića, odnosno inspiratora ubistva Zorana Đinđića, podstrekača, organizatora, oni koji su davali tu podršku, podrazumeva otvaranje 60 i nešto godina čvrsto čuvane priče koja je preživala od Staljina pa Slobe pa evo do dan danas. I što su oni toliko jaki i toliko moćni. I što su oni toliko infiltrirani u ovo društvo. Ko? Ta organizacija koja stoji iza toga, koju čini Vojna služba bezbednosti kao stožer te grupe, koju u poslednjih 10-15 godina pripada i Srpska pravoslavna crkva, kojoj pripada Akademija nauka, znači sve institucije od najvećeg poverenja građana, koje pripadaju tajkuni iz Miloševićevog vremena, koje pripadaju ratni zločinci, koji su u prethodnih 10 godina klali, ubijali, pljačkali, otimali i koji pripadaju ratni profiteri. A to je vaš odgovor na pitanje šta je politička, koja je politička pozadina? Ne, to nije odgovor, to je odgovor na pitanje ko su ti ljudi i zašto se ti ljudi međusobno štite. Da, ali pitala sam vas zašto nikada nije otkrivena politička pozadina o kojoj se toliko govorilo i koja je ta Zato što to podrazumeva otvaranje vojske i otvaranje vojne službe bezbednosti. Pa šta? Pa ko to da uradi? Kako to da uradi? Jedan od razloga što je Zoran Đinđić, ubijen je što je za 5 dana Zoran Đinđić trebao da preuzme vojsku i vojnu službu bezbednosti. I što bi se za 10, 15, mesec, 2 ili 3 otvorilo skoro identično kao što je počelo da se otvara ili otvoreno je kad smo preuzeli službu državne bezbednosti. Između te dve organizacije ne postoji nikakva razlika. Da li hoćete da kažete da vojska stoji iza ubistva Zorana Đinđića? Kako ne? Hoću da kažem. Kako ne? Pa na osnovu čega to tvrdite? Kako mislite na osnovu čega? Pa imate neke dokaze za to ili to tako ste analizirali pa došli do zaključka? Pa došao sam na osnovu 10 zaključaka koje svako može da dođe ako hoće da dođe. Pa dobro, onda ste odgovorni što nam to niste saopštili ranije. Pa šta da vam saopštim? Ja ne znam ko je konkretno i šta to znači vojska. Pa sigurno nije neki častan pukovnik iz Užica koji je komandant neke tamo jedinice nekog garnizona i koji ima platu 3.000 ili ne znam čega, 4.000 dinara. Sigurno nije on. I sigurno ne mislim na njega. I sigurno ne mislim na nekog službenika vojske koji ide u institut, nemam pojma koji časno radi. Nego mislim na onaj Ološ i Šljam koji je u prethodnih 15-20 godina
uspeo da dođe do pozicija, bez znanja, bez kvalifikacija, preko rođačkih, kumovskih, bosanskih, zavičajnih, partijskih veza, Aca Tomić, načelnik vojne službe bezbednosti, jedan neuspešni vojnik, jedan potpuno neuspešni bezbednjak, koji spletom nekih životnih okolnosti dolazi u upravu grada. Čovek koji tri put dezertira sa Kosova tokom bombardovanja. Znači, tri put dezertira, beži tokom bombardovanja sa Kosova. Ali ga Aca Vasiljević ne smenjuje, nego ga šalje u Novi Pazar, koji posle toga iskoristi priliku i vezu sa Ljiljanom Nedeljković da se dodvori Koštunici, da postane njegov glavni i najvažniji čovek. Napada Zorana Đinđića, organizuje tekstove, afere, sve živo radi. Imate posle pobune Crvenih beretki da je njegov zamenik, general Zabolec, kako se zove, Perović ili slično nešto tome, podneo ostavku zbog toga što mu je rekao da ne želi da budi servis vojska, ne želi da budi servis Ljiljane Nedeljković i Vojislava Koštunice. Jer su direktno bili uključeni u pobunu Crvenih beretki i rekli su Legiji, nemoj da brineš, mi se u to nećemo mešati. To je čovek koji je mesec dana ili dva meseca pred ubistvo Zorana Đinđića se viđao sa ubicama Zorana Đinđića. To je čovek koji tvrdi danas da je Vojna služba bezbednosti imala informaciju da je prsten bezbednosti oko Zorana Đinđića popustio. Zašto tu informaciju nije dao? Tvrdi da je poslao, ali je nema. On ima kopiju u službi bezbednosti. Pa se upetlja u laži jer je rekao da je to informacija koju je on dao u decembru 2002. godine. Ali nije tačno. Taj podatak se pojavio februara 2003. godine. Kad Tomić je uhapšen u akciji Sablja, pušten i ne postoji optužnica. Je li on uhapšen na političkoj osnovi ili... Ne, nije. I tužilac, specijalni tužilac je optužnicu protiv njega i protiv Bulatovića i ostalih povukao kao deo političke nagodbe i političkog dila da ostane na tom mestu. A tužilac je iskoristio iskoristio jedan, da tako kažem, element da u toj podignutoj optužnici protiv njih nekoliko tu ima, da tako kažem, najmanje materijala za nastavak sudskog gonjenja. I tu je, delimično ga razumem, i razlog što je to tako je što je dan posle njihovog hapšenja praktično zaustavljena akcija Sablja. Akcija Sablja nije zaustavljena onog dana kad se akcija Sablja završila, nego onog dana kad je Koštunica u nedelju 13. aprila održao taj svoj čuveni ratnički govor, a kada je u ponedeljak 14. aprila na kolegijumu vlade Srbije svi bili manji od makovog zrna i otprilike ono, jao, kao, nemoj, gde smo ušli u ovo, zašto to sad radimo, zašto to politika, nemoj to da radimo. I od tog trenutka, od tog 14. aprila, možda je vanredno stanje trajalo ne znam još koliko, 10 dana, mjesec dana, ne znam, nije ni važno, praktično istrage više nije bilo. Sa tim ljudima niko nije razgovarao. Oni su dali svoje izjave, njih su pitali i rekli im, kao, šta ste bilo? Oni rekli, prvo su nešto slagali, kao što znate, oni su lagali, da nisu, pa onda jesu, pa kao, mi smo se videli u stvari poslovno, nismo se videli poslovni, dobro, šta imate da kažete, nemam da kažem ništa. I držani su u zatvoru narednih 15 dana. I niko ih ništa nije pitao. Pa i ove prethodne da niko ništa nije pitao i oni bi isto tako ne bi priznali. Činjenica da su ti ljudi sad na slobodi i da nema optužnica. Mislim, to smo već zaključili, tako? Dobro, pa. Pa ja ne bih voleo. Ja ne bih voleo da sam bio u zatvoru zbog nečijeg ubistva i da se ispostavilo da sam bio super blizak sa osobom koja je tu osobu ubila. Da imam to u svojoj biografiji. I da se sada branim time što bih rekao, ne, to je bilo političko ubistvo. Odnosno političko hapšenje, pardon. Demokratska stranka Srbije vas je tada optuživala, odnosno vladu Srbije za vreme vanrednog stanja, da kršite ljudska prava i da ste uveli pritvor od 60 dana, ukinuli pravo na advokata i tako dalje. Mislim, logično, zašto ste to radili? Zašto ste ukinuli pravo na advokata? Pa da vam kažem, vrlo malo se razumijem u ljudska prava. Da bi to mogo da komentarišem i da bi o tome mogo da pričam. I verujem da je to što me vi pitate ili što drugi pokušavaju da podmetnu ili što, ne znam, Vučetić pokušava da kaže da to u stvari nije u redu, ja, verujte mi, verujem više ljudima iz Saveta Evrope, ne zato što ne verujem našim ljudima, nego zato što kad su takve stvari u pitanju ljudska prava ili tako, više verujem jednom predsjedniku suda iz Strasbura nego jednom Miloševićevom sudiji Slobi Vučetiću, koji danas
izigrava nekog velikog demokratskog sudiju. Mislite da je normalno da se ukine pravo na advokata? Čak i u vanrednom stanju? Pa, rekao sam vam, nisam dobar sagovornik, ja o tome ne mislim, zato što to stvarno ne znam, ali vam kažem... Pa kako sad baš samo za to da ne znate ništa? Pa ne znam za ljudska prava, za sve, mislim, uglavnom sve znam, ali... Ljudska prava vas ne zanimaju. Pa ne da me ne zanimaju, nego nisam stručan da mogu da komentarišem. Pritom nije tačno da oni nisu imali advokate. Imali su advokate. Samo su imali advokate po službenoj dužnosti. Znači imali su advokate, nije da nisu imali advokate. Ali nisu mogli da imaju advokate plaćenike mafije, koji brane okrivljene ne zato što se razumeju u pravo, nego zato što imaju kontakte preko svojih ljudi u medijima, na ovoj televiziji, na onoj televiziji, jer će sutra da se pojavi na naslovnoj strani šta je rekao taj i taj advokat i neće biti ubio Zorana Zvezdan Jovanović ili ove ili one, nego će biti na naslovnoj strani šta mi se šetao ispred puške. Eto, takvi su advokati ukinuti. Znači, nije tačno da nisu imali advokata, imali su advokata, svi po službenoj dužnosti. Jedna od optužbi je bilo i ubistvo Dušana Spasojevića i Milota Lukovića. Policija je saopštila da su oni ubijeni prilikom hapšenja zato što su pružali otpor. Demokratska stranka Srbije je tvrdila da su ubijeni da bi se prikrili dokazi. I da ne bi oni progovorili. Da vam kažem, odgovorit ću vam, ali šta je sve Demokratska stranka Srbije tvrdila? I šta je sve ta stranka pričala u poslednjih 10 godina? I šta se posle toga stvarno desilo? Je potpuno besmisleno da o tome komentarišem. Zašto su ubijeni Dušan Spasojević i Milo Luković? Ubijeni su, znam, isto koliko znate i vi. Znam, eto, jedan detalj samo više nego što znate vi, ali mislim da to većina građana uglavnom zna, da je prilikom napada na tu kuću u kojoj su se krili, došlo do jedne greške i do procene da li je kuća A ili je kuća B i oni su napali kuću A i uleteli u kuću A i onako drali se, vrištali i tako dalje. Međutim, ispostavilo se da je to pogrešna kuća, komšijska kuća bila, mislim ta neka vikendica koja je bila prazna i da su onda u panici, da su ovi to čuli, da su počeli da beže, krenuli i u toj brzini tu dvojicu našli tu negdje u toj šumi ili voćnjaku ili da je to bilo i pobili. Nikakva priča, nikakve gluposti da su negdje na drugom mjestu, mislim, bar ako su to rekao, ako je to neko radio, onda je to vrhunski sakrio od nas, ali sam siguran da je to tako kao što je bilo. Prema tome, to je još jedna od podmetačina pokušaja opstrukcije Sablje, jer opstrukcija Sablje je bila da se dokaže, suština je, da se dokaže da Zoran Đinđić nije ubijen kao predsjednik vlade. Jer ako je Zoran Đinđić ubijen kao predsjednik vlade, onda je to politički atentat i pokušaj puča. E i za pokušaj atentata i političkog puča ne može da stoji družina koja se bavi trgovinom drogom. Mora da stoje neke političke strukture. Izvršioci ubistva Zorana Đinđića su poznati. I oni se manje više svi znaju. Neki su u zatvoru, neki su na slobodi. I jasno je ko stoji iza toga. Ko su direktni izvršioci. Njihovi organizatori, znači neposredni organizatori, njih, su ljudi koji su bliski političkim i vojnim krugovima. Kako se tačno zovu? Ja to ne znam zato što je istraga stala dotle. I nemam dilemu da su to ljudi koji su bliski Vojislavu Koštunici. Nemam nikakvu dilemu da je Vojislav Koštunica bio politički kišobran te grupe. Jer to on je opet ozbiljna optužba. Pa jeste. Pa i ozbiljno je ubistvo predsjednika vlade. Nemam nikakvu dilemu da su krugovi, delovi, frakcije, kako god da to nazovemo, vojske, akademije, tajkuna Miloševićevih, ratnih zločinaca, okruženje Ratka Mladića, Radovana Karadžića, Lukića, ostalih koji se kriju tu po Srbiji ili po Republici Srpskoj, patriotskih snaga Republike Srpske i onih koji su zajedno sa njima ostvarili bogatstvo i žele to bogatstvo da sačuvaju, bili uključeni na ovaj ili onaj način. Da li su oni to finansirali, davali novac, znali sa šta se tačno radi. Da li su znali da se te pare daju za zaštitu Karadžića? Pa je zaštita Karadžića podrazumevala ubistvo Zorana Đinđića? To je pitanje koje treba da bude predmet suda, a ne razgovora sa mnom ili jedne osobe koja to može da kaže. I isto tako, nemam nikakvu dilemu, ali nikakvu, da su celoj toj grupi i celoj toj organizaciji neku vrstu bilo podrške, bilo signala da će prećutno preko toga preći, davale i određene obaveštajne službe inostrane. Koje? Mislim,
Sad opet tvrdite nešto na... Kad kažete nemam dilemu, je li to zaključujete na osnovu vaše analize ili imate nekakve konkretne dokaze? Pa zaključujem i na osnovu svoje analize i na osnovu podataka i informacija koje sam imao. Reći ću vam samo jedan od podataka kakvih je bilo već ne znam koliko. Mene je septembra meseca 2002. godine, znači to je 7-8 meseci pre ubistva Zorana Đinđića, pozvao na ručak ambasador jedne velike zapadnoevropske države. I onda me pitao šta znam o tome da se priprema atentat na Zorana Đinđića. Ja sam rekao, pa ne znam ništa, koja je atentat, znaš šta mislite, pošto mislim to su informacije koje dobijamo dnevno, znači svakodnevno ima. Bilo da dolaze zvanično kroz neke policijske informacije, bilo da dolaze ovako nezvanično s ulice. I on je rekao, pa ne, nešto kao da se priprema i da je to umešana vojska, ali ne vojska da je umešana tako što je umešana zvanično. Dao ministar vojske naredbu da se to radi. Nego normalno određeni nezadovoljnici Miloševićeve, takozvane patriote, frakcije, struje, kako se već to zove, kako to sve već u istoriji izgleda i tako dalje, kao i sve atentate u kojima su ranije učestvovali vojske. Pa nije radila cela vojska, nego radili pojedini pukovi, pojedini jedinici i tako dalje. Ja sam rekao, ne znam, nemamo nikakav poseban podatak o tome. On je rekao, mi, misleći ne na njega i na njegovu državu, a on je inače ambasador obaveštajac, jedan od tih i vrlo značajnih, rekao je, mi zapadne diplomate dobijamo neke informacije i to više nije samo ono šum, da Rusi i Ruska obaveštena služba, opet kad kažem Ruska obaveštena služba ne mislim na zvanično, nego neke delove Ruske obaveštene službe, sa njima oko toga vrlo aktivno učestvuju i rade. To je bilo 7-8 meseci pre ubistva Zorana Đinđića. Ja sam normalno o tom razgovoru obavestio i Zorana, ali i službu državne bezbednosti. Međutim, u to vreme je službom upravljao i Zoran Andrija Savić i Bracanović i to je bila jedna od stotine informacija koja se završila. Pa postoji negde ta vaša izjava nešto? Pa kako ne? Kako da postoji? Mislim, ali vam kažem, to je, postoji i taj ambasador je tu. Mislim, i zna se ko je ambasador, ja nisam to rekao kao i vama. Ja normalno to ne govorim iz razloga poštovanja nekih pravila koje postoje u toj međusobnoj komunikaciji, ali se zna i ko je čovjek i kad mi je to rekao i tako dalje i tako dalje. Prema tome, rekao sam jedan od podataka kakvih smo mi imali i nemoguće je bilo. Nemoguće je bilo. Znači, ako je bilo nemoguće nama, ako je bilo nemoguće nama, kad kažem nama, mislim na vladu Zorana Đinđića i mislim na MUP, da imamo te podatke, mi to nismo imali zato što nismo imali svoje ljude, zato što mi nismo imali svoju službu. Zoran Đinđić je predsjednik vlade koji nije imao svoju službu. Zoran Đinđić nije imao svoj MUP. Nije ga imao ni Dušan Mihajlović. To je bilo više njihovo nego što je bilo naše. I prirodno je da te podatke nismo imali. Nemam dilemu da te podatke imala vojska. Znači, ja to ne mogu da dokažem. Ali ja znam da su oni te podatke imali. Pa kako znate? Pa znam. Kako vam kažem? Znam. Bavili su se Zoranom Đinđićem. Pa ne, ali vi sve kažete znam. Pa ne, ali bavili su se... Nemam dilemu da Vojislav Koštunica je bio politički kišobraz. A ko je mogao da bude politički kišobraz? Pa mislim, ali pričate na osnovu nečeg konkretnog ili... Pa kako? Pa šta treba da bude još konkretnije od toga da su Zorana Đinđića ubili ljudi koji su sa Koštuničinim savjetnicima održavali kontakt, da su ga ubili ljudi koji su napravili pobunu godinu dana pre toga koji je Koštunica podržao. Ali i vi ste bili u kontaktu sa ljudima, mislim, ne mislim vi lično, ali vlada Srbije održavala kontakt sa ljudima koji su ubili premijer. Kako smo održavali kontakt? Pa sa Legijom niste bili u kontaktu. Pa da, ali ne u vreme kad je Legija pripremao ubistvo Zorana Đinđića. I ne na način na koji je to radio Koštunica. Mi smo s njim imali kontakt u jednom periodu kad je on bio službenik vlade. Milorad Ulemek Legija penzionisan je u julu 2001. godine, posle incidenta koji je napravio u klubu Stupica. Prema do sada raspoloživim informacijama, tada prestaju zvanični kontakti premijera Srbije sa Miloradom Ulemekom. Bivši komandant JSO-a danas je prvooptuženi za ubistvo Zorana Đinđića. A bivši načelnik DB-a Jovica Stanišić, u čije vreme je Legija doživao svoju najveću promociju, uhapšen je odmah posle ubistva premijera Srbije. Jovica Stanišić i Franko Simatović su uhapšeni dan posle ubistva Zorana Đinđića, ali nisu ispitani apsolutno o ubistvu Zorana Đinđića. Zašto?
Nije tačno da s njim nisu obavljeni razgovori. Obavljeni su razgovori s jednim i sa drugim. I on je dao izjavu na 10 strana prilikom svog hapšenja. Samo je to izjavi lupetao nešto. Pričao je neke budalaštine, gluposti o meni, o nemam pojma, o nekim pričama izmišljenim itd. itd. Pravio se neveš da ne zna ništa o čemu se radi, da on ne zna ni Legiju, ni ISO, ni jedinikog on, ništa ne zna, ni on, ni Frenki itd. On je umirao jer se plašio da je to pitanje Haga i da je on uhapšen da bi bio isporučen Hagu. Ali kasnije sam čuo, kao i vi ste čuli, da je neko rekao pa ko je smeo da ispita kao otprilike Jovicu, ko šta da pita Jovicu. On je bio autoritet za njih. Andrija Savić je njega zvao svaki dan ili svaki drugi dan da ga pita za neku akciju koju je trebao da radi. Sigurno i Brcanović, mislim. Tako da to je sve što znam zašto nije. A kako sad o svemu ovome akciji Sablja vanjenom stanju ne znate ništa, odnosno znate samo ono što i mi znamo? Nije logično kada u obzir uzmemo činjenicu da ste bili to što ste bili za vreme Zorana Đinđića. Znači, bavili ste se nekim vrlo važnim poslovima. Nemoguće je da kada je ubijen vaš dobar prijatelj i da, premijer, da se vi niste malo više bavili nekim stvarima. Vi mene pitajte za činjenice i za materijalne stvari, ja ću vam za svaku od njih odgovoriti. Da li je tačno da niste znali šta ćete sa Stanišićem i Frenkem, ne mislim sad vi lično, nego vlada kao takva, i da ste onda vi pozvali Hag i insistirali da se malo ubrza to objavljivanje optužnice kako biste ih poslali u Hag? Mislite ja, Vladimir Popović? Da, Vladimir ne, Popović. Nisam ja pozvao Hag i nisam ja imao kontakte sa Hagom. Povod u tome leži, čuo sam i pre nekoliko dana na državnoj televiziji promotera Jovice Stanišića, ovog jednog takođe od onih kojima je rat samo dobro u životu doneo, Brane Crnčevića, kako je Jovica Stanišić se video sa ljudima iz Haškog tribunala na molbu Demokratske stranke i Zorana. A priča je potpuno obrnuta. I Jovica Stanišić je jednom prilikom zamolio Zorana. Da li on može da razgovara sa Karlom Del Ponte, da je pita da li je tačno da je on na spisku, nije na spisku i tako dalje. I ako već jeste, da li bi on mogao s njom da se vidi i da tu probaju nešto se dogovore. I bio sam prisutan kad je Zoran Đinđić razgovaralo sa Karlom Del Ponte u njegovom kabinetu posle zvaničnog sastanka. Ostao je par minuta i rekao je, da vam kažem, evo Jovica Stanišić, čuli ste za njega, da, jesam, znate, eto on tu kao nešto nama pomaže, ovo, tako, da li bi vi mogli i tako dalje. I ona je rekla, da, što da ne, moji ljudi hoće da razgovaraju sa svima, oni razgovaraju, razgovarat će s njim. I nekoliko meseci kasnije, kad je ta bila priča da je on odlazi u Crnu Goru i da je tražio novac za advokate i pomoć oko saradnje da se preda Hagu, i kad sam se ja par meseci posle Fere Gavrilović prvi put posle toga video sa njim, video sam se iz razloga jer me je molio i tražio da mu organizujemo i dovedemo islednike Haškog tribunala kod njega. On je vas molio. Tačno. I ja sam pozvao Dejana Mihova i razgovarao sa Dejanom Mihovom i Dejan Mihov je razgovarao sa Karlom Del Ponte, sa ljudima iz Haga, i posle jedno 4-5 dana je došao odgovor da mogu da se vide i ja sam Dejana Mihova, još jednog islednika, ne znam kako se zove, neki poznat, ali sam zaboravio, i još jednog čoveka, mislim da je to bio prevodilac, odveo kod Jovice Stanišića u stan i bio prisutan na tom prvom sastanku kad su se oni videli. Bio prisutan sve vreme, tih sat vremena koliko je to trajalo. Posle toga je on nastavio da se viđa sa ljudima iz Haškog tribunala i da sa njima sarađuje i sa njima se viđa desetine i desetine puta. I ono što sam samo jednom prilikom čuo od Dejana Mihova, jer vrlo brzo posle toga se desila pobuna Crvenih beretki i posle pobune Crvenih beretki mi više nikad nismo reč progovorili sa Jovicom Stanišićem, ni Zoran Đinđić, ni ja. I čuo sam posle toga od Dejana Mihova da su snimili stotine i stotine sati materijala sa Jovicom Stanišićem, ali da ih uglavnom pravi lude, da nema pojma ni o čemu, da nije ni čuo za Crvene beretke itd. itd. To je sve što znam. Rekste da vi niste imali nikakve veze sa odlaskom Jovice Stanišića i Franka Simutovića u Hag. Pa možete vam kažete da li je tačna ta priča da je neko iz vlade Srbije putovao u Hag tajno u tom periodu pre odlaska Stanišića i Franka? Mogu da vam kažem da, tačno. Putovali su Dušan Mihajlović i Goran Svilanović. Jedne noći su otišli, ne znam čijim avionom, nešto kasno i vratili su se sutradan ili iste noći ili sutradan ujutru. Mislim, bilo je tajno za mene ili bilo je tajno za javnost. Pretpostavljam da nije bilo tajno za predsjednika srpske vlade ili predsjednika savezne države ili već koga, čiji su oni službenici. Ja sam se vidio sa Dušanom Mihajlovićem dan posle toga
I on mi je rekao da su bili u Hagu nešto, ali otprilike, ne znam, ne sjećam se, Sreten Lukić, razgovor, jer je to vrlo važno, osetljivo pitanje ako bi sad dirali Lukića i tako dalje. Da li su tad tom prilikom nešto razgovarali i o nečemu drugom, ja to ne znam. Popović tvrdi da je većina informacija o njegovoj ulozi u akciji Sablja jedna u stvari potpuno izmišljena i podmetnuta priča. I za takvu tvrdnju Vladimir Popović ima objašnjenje. Na osnovu te priče i na osnovu toga što je u to vreme važilo da sam ja taj motor akcije Sablja, da sam ja taj koji ne da da se spava, da sam ja taj koji ne da da se stane i da se kod Zvezdana kaže dobro, pa našli smo ubicu. Šta će sad kao mi dalje da tražimo? Pa evo, imamo Zvezdana, evo, to je sad sve u redu. Neki su čak bili spremni da tog dana postave novog komandanta Crvenih beretki. Ko? Članovi vlade, ne sjećam se ko. Ne mogu da se sjetim ko, jer je to bila jedna grupa od 10-15 ljudi. Mi smo svi sedeli kod Zorana Živkovića u kabinetu kancelarije posle preskonferencije na kojoj je on tada, znate, ono, svečano objavio da je to otkriveni ubica Zorana Đinđića, zove se tako i tako, učestvovali su pripadnici JSO. I mnogi su bili spremni da posle te informacije da je jedinica JSO i vrh jedinice JSO učestvovao u ubistvu Zorana Đinđića, kao, evo sad su našli nekoga novog, nekog novog umara. I onda je nas sva sreća bilo tamo nekoliko kojim reklo, a malo ljudi, jeste normalni? Jeste normalni? Pa ste vi ludi? Kako? Pa šta radimo? Pa rasturajte to. Pa rasturajte, jeste ludi. E, i onda takve moje akcije, kao što je ta, ali se to prenosi, pošto ja to ne vodim računa gde kažem i kako kažem. Tu je bilo 10-15 ljudi, 20 ljudi. Vrh policije. Normalno da se to prenosi dalje. Ma kao, ej, malo je falilo da ga postave, nego tamo onaj idiot se pojavio, pa tu mu se pridružio Korać, pa Čeda, pa ovi, pa kao, eto kao sad, znači on nam je problem, on nam je smetnja, on nam je on. E, iz tih razloga i takvih stvari, i takvih mojih tih radikalnih, da tako kažem, predloga ili poteza koje su bile sugestije ljudima koji odlučuju. Znači, ja nisam odlučivao. Nisam ja donosio odluke. Dobro, ali otkud vam onda ta moć da vi kažete, ma, rasformirajte Crvene beretke, pa ne, svi klinu pitanje, glavu pa čekajte, i kažu pa ne, ali nisu oni rekli, je, dobro, bebo, hvala što si nam to rekao, sad ćemo to da uradimo. Znači, nije to pitanje moći, nego je to pitanje da li ste puki posmatrač toga ili ste neko koji je u stanju da kaže i predsjedniku vlade i ministru policije, ej, o čemu se radi? Jeste lud čovječe? Vladimir Popović tvrdi da je svaku informaciju koju je saopštio novinarima u vreme vanrednog stanja dobio iz MUP-a, BIA ili tužilaštva, te da ništa nije izmišljao i sam zaključivao. On poziva članove bivše vlade i tadašnje predstavnike nadležnih institucija da javno kažu da li je bilo drugačije. Neka demantuju ako ne govorim istinu, ali dosta više sa manipulacijom. Sjetite se sami. Ko je za te ljude rekao da će biti uhapšen ili da treba da bude uhapšen? Ko je rekao za Nebojšu Čovića da će biti uhapšen? On sam. Ko je rekao za Koštunicu? On sam. Ko je rekao za Velju Ilića? Velja Ilić. Ko je za sve te ljude? A zašto su oni to rekli? Zašto nije Mile Isakov? Evo, on ne voli vladu. On je protivnik. On je na istoj strani kao i Čović. On je kaže, što nije on rekao da će biti uhapšen? Što nije rekao Dragan Veselinov? Što nije rekao Mićunović? Što nije rekao njih rekao? Nego su baš rekli Velja Ilić i Nebojša Čović. Pa možda postoji nešto tu. Pa šta postoji? Pa u slučaju Velja Ilića i Čovića postoji, znate sami, čuveno pismo, Legijino. I čuveni razgovor Dušana Mihajlovića i Velje Ilića. Velje Ilić pozove Dušana Mihajlovića i nađe se s njim u Saveznoj skupštini. I kaže mu u Saveznoj skupštini. Znači, to meni priča i još petorici ljudi, Dušan Mihajlović, da mu Velje Ilić kaže, moram da ti kažem oko onog pisma. Ja sam to pismo Legijino dobio. A onda sam da se iskonsultujem sa nekim, jer ga Dušan pitao, čekaj, pa što mi nisi rekao? Što mi nisi rekao Zoranu Đinđiću? Kao, e, dobio si pismo u kome Legija nešto kao priprema preti. Pa ne, kao, pošto su oni, Čović, suvlasnici nekog košarkaškog kluba Čačak ili ne znam već šta, nešto. Kao, ja sam to večer video Čovića i onda sam ja pitao Čovića i rekao mu, e, jel vidi ovo, znaš za ovo pismo, vidi Legija, šta je ovo, šta se ovo radi? A Čović mi je rekao, ne brini, to su moji momci. To je rekao Velja Ilić Dušanu Mihajloviću. Dušan Mihajlović dođe i ispriča to svima nama. To čuje Čović. I nastane panika. E, zbog tog događanja, Čović počinje u javnosti da se javlja kad Dušan Mihajlović gostuje na televiziji preko telefona da mu se obraća ili ne znam šta već i da priča neki hoće da me uhapse, neki hoće da me uhapse. To je sva priča. Zašto ste na brifinzima optuživali razne novinare i medije da su na ovaj ili onaj način učestvovali u pripremi za ubistvo premijera Srbije? Nisam, da tako kažem, nisam ih optuživao, nego sam iznosio podatke koje sam dobio od ljudi koji su se bavili istragom. Tu, u medijima,
u najvećem broju, postoje plaćenici službi vojne i državne bezbednosti. I to nije nikakva tajna. I to samo je pitanje da li neko hoće da prizna ili neće da prizna. Medijska dokumentacija Ebert utvrdila je na osnovu analize da pre ubistva Đinđića nije postojala organizovana hajka medija kao priprema za to ubistvo. Utvrđeno je međutim i to da Zoran Đinđić nije imao podršku medija za ono što je radio i da je napisano mnogo više negativnih nego pozitivnih tekstova o njemu, ali da to ne znači da je u pitanju organizovana hajka. Iako je reč o novinarskoj profesiji, treba reći to da su tabloidi poput lista Identitet, koji je u Sablji zabranjen, i itekako pisali tekstove koji su najavljivali ubistvo premijera Srbije. Tokom vanrednog stanja, međutim, tema je postala zašto su zabranjeni neki dnevni listovi. Detaljnije o tome ko je s razlogom, a ko bez razloga optužen kada su u pitanju mediji i novinari, bavit ćemo se u nekoj od narednih emisija. Aleksandar Tijanić je u vreme akcije Sablja tvrdio da ste vi najavljivali njegovo hapšenje na brifinzima u Vladi Srbije. Šta ste tačno govorili protiv Aleksandra Tijanića? Nije tačno da sam najavljivao njegovo hapšenje i on je jedan iz serije ovih koji su znali da im savest nije čista, pa umirući od straha su unapred počeli da vrište i da kukaju da zapomažu kuku, biće uhapšen, biće uhapšen, biće uhapšen, to je politički, spašavajte me, spašavajte me. Nikad ja to nisam rekao. Ja sam na brifinzima rekao ono što sam dobio kao podatak iz organa koji su se bavili istragom, do kojih su oni došli. I to sam rekao pred 50 ljudi. Kako je to interpretirano posle u medijima ili nije, nemam pojma, ali mogu sada vam ponovim. Da postoji grupa novinara koja ima zadatak da sačeka ukidanje vanrednog stanja, ali da to čekanje ukidanja vanrednog stanja provede tako što treba da pišu, što pišu tekstove i pripremaju se da dan kada se otvori, kad se ukine vanredno stanje, da mediji moraju da budu obasuti informacijama i tekstovima o Zoran Đinđić, kriminalac, čume, asfaltiranje, nastavak priče koji su radili već 2,5 godine. I da to ima veze sa određenim obaveštenim strukturama, da ima veze sa određenim ljudima iz Republike Srpske i da je kolovođa te grupe Aleksandar Tijanić. Zbog tog brifinga Aleksandar Tijanić tužio je vladu Srbije i Vladimira Bebu Popovića. Prvi opštinski sud obavezao je vladu Srbije da generalnom direktoru RTS-a Aleksandru Tijaniću plati 120.000 dinara odštete. Međutim, njegov tužbeni zahtev u kome je tražio da mu bivši šef biroa Vladimir Popović plati 1.000.000 dinara, sud je odbio kao neosnovan. U obrazloženju presude sud je objasnio da je 120.000 dinara Tijaniću satisfakcija za pretrpljeni duševni bol zbog povrede časti i ugleda, ali da nema Popovićeve odgovornosti jer je obaveštavao medije na osnovu informacija koje je dobio od organa iz istrage. Na mestu na kom ste bili, znači zvanično ta vaša funkcija, sekretar biroa za komunikacije s medijima. Ta komunikacija je bila uspešna? Pa ja mislim da da. Pa kako da? Pa tu moramo da razdvojimo dve stvari. Jedna stvar je šta je služba za komunikaciju sa medijima. Služba za komunikaciju sa medijima je jedno tehničko odeljenje koje je imalo zadatak da posreduje u kontaktima između medija i vlade. A to što sam ja bio napadan i što se od mene pravilo to što se pravilo, bilo je iz razloga ne toga što sam ja imao lošu komunikaciju s medijima. Ne zbog toga što je neki urednik novina imao problem zbog mene. Ma niko nikad nije imao ni jedan problem zbog mene. Probleme koje su ljudi imali sa mnom su imali probleme što sam ja takva priroda, takav karakter i što ja kažem šta mislim. Da li vi ste tako iznosili optužbe i kad ste bili na funkciji šefa biroa za komunikacije? Kada? Sjetite se. Kažite kada? Pa evo, recimo, vaš sukob sa Gordanom Sušom. Moj sukob sa Gordanom Sušom je bio privatni sukob. Pa dobro, ali da li vi mislite da je to normalno da vi sad kao državni funkcioner zovete... Dobro, vi ste novinar. Koliko državnih funkcionera i političara zove novinare i razgovara s njima i psuju ih i hvale ih jedni drugi? Evo, znate vi sami. Pa ja stotine. Stotine. Je li to svaki put pritisak na medije? Je li to svaki put pritisak na medije? Ja sam nju pozvao, ne da bi njoj rekao nemoj to da objavljuješ, objavljuj, pitaj ovo, pitaj ono. Nego sam je pozvao da je pitam, izvini, što postavljaš pitanje koje znaš? Čemu to pitanje? Čemu taj nabac Nebojši Čoviću da bi se on tamo seirio u emisiji objašnjavao ne zna on šta radi Vladimir Popović u vladi? A da bi sve to bila podrška Vojislavu Koštunici koji je rekao pa on je nelegalno tu. Otkud tolika netrpeljivost prema vama? Znači, evo, sve što sam vas pitala, ništa, vi niste sve
su to priče. Pa ne da nisam. Ne da nisam, znači, služba, ali, vojska i tako dalje. Ali, znači, netrpeljivost od strane više političkih različitih stranaka, različitih političara, novinara, medija, mislim, zbog čega, kako to objašnjava? Pa, imali ste prilike, ako niste do sada, imali ste prilike da tokom ovog razgovora vidite kakva sam ja osoba. I da vidite kakav je moj temperament. I da čujete, ako do sad niste čuli, kakav sam ja karakter. I da sam ja čovjek koji svima sve kaže u lice što misli. I nikad se zbog toga nekaj ne žalim. Ja znam da to nije dobro, ja znam da to nije pametno. Naročito ne za ljude koji se bave politikom. Ali se ja zato u životu nisam opredelio da bavim politikom. Ja sam se samo spletom životnih okolnosti našao u nekom političkom okruženju, ali nisam hteo zbog toga što u srpskoj politici ili uopšte u politici važe drugi principi, da te principe menjam. Nego sam takav kakav sam. I otud ta vrsta netrpeljivosti. Ste bili u sukobu sa Živkovićem dok ste bili u vladi? Ne. Nisam, zato što sam vrlo brzo shvatio o čemu se tu radi. Mislim, u početku sam se malo nervirao možda. Mislio da ne shvata sve stvari, da mu sve baš nije najjasnije. A onda kasnije kad sam shvatio o čemu se radi, onda sam, da tako kažem, samo digao ruke. Ja sam bio odlučio tada da u vladi više neću ostati. Ja sam to Zoranu Živkoviću rekao pre nego što je postao predsjednik vlade. A zašto je on tražio vašu ostavku? Ne, on je moju ostavku tražio iz razloga da bi se dodvorio Montgomeryju. Iako je znao da ću ja iz vlade da idem. Moj sukob sa urednicom Vina, Sušom i sva priča koja je posle toga bila, ma to je bila samo kolateralna usputna priča nastavka proskripcije koju je protiv mene započeo taj lobi i ti koji su stajali za ubistva Zorana Đinđića, politički, ovako, onako. Onda se tome priključio i američki ambasador i njemu je to bilo važno i bitno i on je imao potrebu da čisti vladu i da iz vlade izbaci nas. Zašto je sad njemu bilo bitno da vas baš izbaci? Mislim, kako ste uopšte uspeli da uđete u sukobi sa američkim ambasadorom? Pa to kad kažete sa američkim ambasadorom, kao da je on sada, ne znam, sa druge planete. Pa mislim... Pa skoro i da jeste. Što bi ga zanimalo pa sada vas izbaci pa iz vlade? Pa ne, nije. Nije. Zato što je on bio aktivni učesnik političke scene Srbije, kao što znate. Tvrdili ste da je on imao uticaj na Živkovićevu vladu. Ma ne samo da sam to tvrdio, nego William Montgomery, ambasador američki, nije bio običan i klasičan ambasador kakvi su normalni ambasadori u svetu. Nego je bio aktivan politički učesnik događanja u Srbiji. Aktivan. I za vreme Zorana Đinđića. S tim što mu Zoran Đinđić nije dozvoljavao da radi to što je radio kasnije Zoranu Živkoviću. Šta, na primjer? Da upravlja, odlučuje šta će se u vladi dešavati. Njemu je trebala vlada koja će biti, u kojoj se neće pojavljivati ljudi koji će postavljati pitanje i sukobljavati se. To je moje lično mišljenje. Da je to jedan od razloga. I da je ta Živkovićeva vlada bila jaka samo ako se iz te vlade izbaci to takozvano radikalno i tvrdo jezgro. A to tvrdo i radikalno jezgro su činili ministar policije Dušan Mihajlović, ministar pravde Vladan Blatić, potpredsjednik vlade Čedomir Jovanović i sekretar birova Vladimir Popović. Što mekšu vladu da što pre padne, da njihovi puleni za koje je Montgomery računao da će preuzeti vlast u Srbiji, a to je bila Otpor i G17+, zato je izgubio položaj između ostalog i smenjen je ranije, što je napravio potpuno pogrešnu procenu i što je pogrešno obavestio ljude u Vašingtonu da oni pobeđuju i da oni preuzimaju vlast, da treba da se počisti ovo. Živković i ovako onako zadovoljit će se sa ovim mrvicama koje bude dobio dok bude bio predsjednik vlade, da se on namiri da on bude zadovoljan kad posle toga ode. Preuzet ćemo demokratsku stranku, sa tom demokratskom strankom, G17 i Otporom, mi uzimamo vladu i on će biti apsolutni vladar Srbije. I zato su mu smetali ljudi koji takve stvari ne bi dozvoljavali. Stvarno kao teorija zavere. Pa ne, nije teorija zavere. Ja sam vam rekao, nisam ja to rekao na osnovu mišljenja, ni na osnovu toga što mi je to rekao Beli mag, nego na osnovu toga što mi je to priznao američki ambasador. Ili na osnovu toga što su službenici ambasade išli po Beogradu i to pričali. Ili na osnovu toga što mi je Dušan Mihajlović pre 10 ljudi rekao, ej, 2 miliona, ne znam čega, nečega, 2 miliona, je uloženo u rušenje nosača kovčega Zorana Đinđića. Pre svega tebe i Čede. Da su mu to rekli engleski obaveštajci ili ne znam ko. Izjavili ste jednom također da ste se vi pitali da bi vanredno stanje trajalo 5 godina. Su to ozbiljno mislili? Pa da, ali to je bio odgovor na seriju napada koja je krenula kad je vlada Vojislava Koštunice formirana,
Pa je onda u raznim besmislicama optužbi na mene postojala i ta da sam ja u stvari specijalnim izveštajem biroa doneo odluku o ukidanju vanrednog stanja. Do te mere su se izgubili u tim glupostima da me napadaju i da pošto poto svaki dan novine nešto o meni pišu, su objavili to. Ja sam im odgovorio i rekao, ej, dajte malo logike kad već napadate u tome što pričate. Sad ste me optužili da sam ja ukinuo vanredno stanje. Ja i Biro smo ukinuli vanredno stanje. Pa svako ko me zna, zna da ne da ga ne bi ukinuo, nego bi mi trajao 5 godina. Jer je toliko brloga u Srbiji u tih prethodnih 15-20 godina napravljeno, nešto malo toga sam pokušao danas da vam objasnim, da bi 5 godina najmanje trebalo da se to počisti. Dešava se osveta Vojislava Koštunice, čoveka koji je 3 godine ubijao narod pričama da je on neko ko poštuje i voli institucije i da je njemu jedina važna institucija. On se svim tim institucijama danas svedi na taj način što postavlja ljude bez kvalifikacije ili najgore moguće izabrane kandidate. Pogledajte koga je postavio na mesto direktora državne televizije. Problem je što su ljudi u Srbiji brzo zaboravlja, pa se ne zna šta je taj sve čovek napisao i rekao Zoranu Đinđiću. Danas vidim da se hvali kako je on bio prijatelj sa njim i kako je aboliran od toga da on nema veze sa tim. Ali to je pitanje ovoga naroda i to je pitanje ove politike. Znate, kroz istoriju čovečanstva je postojala potreba da određeni diktatori prkose svome narodu time što su hteli da ga ponižavaju tim na način da postavljaju kao Kaligula konja za senatora ili da nalaze ljude nedostojne mesta na neke funkcije. Pogledajte koga je postavio na mesto ministra policije ili još gore na mesto ministra pravde ili šefa BIA. Imate nezabeležen slučaj u istoriji službi. Da je na čelo službe državne bezbednosti došao saradnik te iste službe, dugogodišnji, ali ne neki važan, nego onako 25. kategorije saradnik. Saradnik sve tri službe. I vojne, i državne, i službe SID. Pa ima neko ko nije saradnik vojne službe. Mislim, pa sad pričate za Radeta Bulatovića da je on bio saradnik. Pa da, normalno da je bio, kažem vam. To je čovek koji ne da se ne razume u taj posao, nego jedino što je uradio i po čemu će ostati upamćen, to je počinu veleizdaje, koji je takođe još jedan od nezabeleženih slučajeva u istoriji službe. Da je načelnik službe bezbednosti jedne države napravio kopiju arhive te službe, celokupnu, i odno i predao drugoj državi i drugoj službi. To je uradio Rade Bulatović kad je odlazio u Ameriku, tražio od svojih da mu nasnime kompletnu arhivu državne bezbednosti, da on sa sobom ponese u CIA-u, kad su ga ovi pitali kao čemu se radi. Ako mu nešto bude zatrebalo da ga ovi pitaju tamo, da on može to sa diskova da skine i da im kaže. Kako kompletnu arhivu? Mislim, pa nije to... Kompletnu arhivu. Znači, kompletnu arhivu državne bezbednosti nasnimio, poneo sa sobom i predao Amerikancima. I za to imate svedoke? Pa da, kako ne? Pa znaju svi u državnoj bezbednosti za to. I sad vi sve to znate? Pa znam. Pa ste vi saradnik službe kad sve znate? Ne, nisam saradnik službe. Nisam saradnik službe, ali ne mora da budete saradnik službe da bi to znali. Ne znam to samo ja, zna to mnogo ljudi. Ali znate da za mene važi da sam dobro obavešten. Ne samo sada, nego sam bio i ranije. Vlada Srbije najveću popularnost imala u maju 2003. godine. Da li mislite da je greška što tada nisu raspisani vanredni parlamentarni izbori? Pa ne da mislim da je greška, nego znam da je greška i mislim znao sam tad da je to greška ako to ne bude uradio. Ja sam bio jedan od onih pobornika koji su bili za to da se raspišu izbori. Mislim, šta ima... Zašto nisu? Pa nisu raspisani izbori zbog toga što je, nažalost, najmoćnijim ljudima tada u vladi odgovaralo da se izbori ne raspišu. Vi imate političku situaciju gde posle ubistva Zorana Đinđića radikalna stranka ne postoji. Jer njih niko više ne pominje. I sve smo to preskočili.
Oni se, o njima se danas priča da su oni neki kao važan faktor stabilnosti, budućnost. Oni više nisu isti, oni su se promenili, oni su se pročistili, oni su divni, oni su krasni, oni su najmoćnija stranka u Srbiji, oni su... Pitanje je dana kad ćemo svi da postanemo... Hej, pa Vojislav Šešelj je bio umešan u ubistvo Zorana Đinđića. Njegov bivši telohranitelj Pana nije izlazio iz Šilerove ulice danima pred ubistvo Zorana Đinđića. Vojislav Šešelj je najavio ubistvo Zorana Đinđića. I sad kao nema veze, on je predsednik stranke, pa to više niko ne pominje. Ukinuta prijava krivična protiv njega, kao nemoj, on je u Hagu, pusti sad to. Kao. Ma šta ima to veze sa pričom? Znači, radikalna stranka nije postojala. G17 nisu postojali. Koštunica, nikad na manje popularnosti. Demokratska stranka, nikad moćnija. I onda Živković, zbog toga što samo on zna šta će biti i kako će biti, on odlučuje da ne raspisuje izbore uz pomoć, naravno, Čovića, Isakova i tog koštuničinog krila, onima kojima nisu odgovarali tog trenutka izbori. I kad su raspisani izbori i taj gubitak na izborima, jer ste to doživali kao kaznu zato što niste radili dobro neke stvari ili šta? Ne, ja to nisam doživao kao kaznu zato što tog trenutka to već više nije bila demokratska stranka, ona s kojom sam ja bio 10 godina pre toga blizak. Ne član, ali jako blizak. Zato što je to već tada, znači govorimo o periodu decembar, ja mislim da to bio decembar, bilo potpuno jasno da to više nema nikakve veze sa demokratskom strankom Zorana Đinđića. U tom smislu, kako nema veze? Mislim, zato što je Zoran Đinđić ubijen ili šta? Pa ne zbog toga što je Zoran Đinđić ubijen, nego zbog toga što je tad već bilo potpuno jasno da je demokratsku stranku preuzela ona grupa protivnika Zorana Đinđića, koje on zbog svoje demokratičnosti nije iz stranke izbacivo, nego ih je ostavljao da budu u stranci. Ljudi koji su kritikovali i vređali Zorana Đinđića su postali najmoćniji ljudi te stranke. To više nije imalo nikakve veze sa demokratskom strankom. Ali u toj stranci je danas Ružica Đinđić. Pa, tačno, jeste. I ja mislim da je to jedna velika manipulacija nesreće, tragedije jedne porodice i jedne žene. Njena nesigurnost i strah od toga šta donosi dan, šta donosi noć. I u isto vreme, jedna velika manipulacija sa time šta treba da predstavlja bilo u ovom, bilo kom drugom slučaju supruga nečija. I sva ta manipulacija oko toga da sada Ružica je naslednik i nosilac politike Zorana Đinđića je manipulacija njenog imena, ne mislim od nje, nego mislim od onih drugih koji to rade. Manipulacija njenog imena je manipulacija tragedija jedne porodice koja je sigurno od svih građana Srbije najteže pao gubitak Zorana. Zoran Đinđić je ubijen zbog toga što je sprovodio jednu politiku koja ovima nije odgovarala. Zbog toga što je bio reformator Srbije. Zbog toga što je bio čovek koji je beskompromisno rešio da Srbiju iz dvovekovne učmalosti pokuša da izvuče i ubaci u korak sa svetom. Da li posle svega, iz ove današnje perspektive, mislite da je akcija Sablja bila propuštena šansa? Ne da je propuštena, nego je to verovatno bila posljednja šansa, nažalost, bez Zorana Đinđića. Ali znam šta bi radio Zoran Đinđić da je bio u situaciji da je moglo da mu se desi vanredno stanje. Da je on bio u situaciji da je njemu moglo da se desi, da ima mogućnost da ima vanredno stanje i da ima takvu podršku javnosti kakvu smo imali mi. Mi smo imali ogromnu podršku javnosti. Ja ne znam nijednog normalnog čoveka, ne poznajem, ni jednog, kome je vanredno stanje smetalo i koji se tokom vanrednog stanja osjeća ugroženim. Ja znam samo ološ kome je to smetao i ko je to kukao. I da je Zoran Đinđić imao takvu priliku i da imao takvu mogućnost, pa on ne bi stao godinu dana. I popularnost bi mu rasla i podrška javnosti bi bila samo veća i uspeo bi verovatno ono što je bilo nezamislivo, a to je da možete 40 ili 50 godina stvaran talog i brlog, a pogotovo u poslednjih 15 godina, da ikad očistite. Tako da znam kakva je to prilika i kakva je to šansa bila. To je bila prilika i šansa koju mi čak nismo imali ni 5. oktobra. Thank you.
U serijalu Rukopisine gore pokušali smo da kroz razgovore sa svedocima događaja koji su obeležili period pre i posle ubistva premijera Srbije, otkrijemo sve detalje o svim bitnim dešavanjima o kojima javnost malo zna ili je stekla potpuno iskrivljenu sliku zahvaljujući manipulacijama jedne i druge strane. Jedan od takvih sagovornika bio je i Vladimir Beba Popović. U sledećoj emisiji Insider čućete reakcije na ono što je izneo Vladimir Beba Popović, ali i nove, bitne i zanimljive detalje.